Plata će biti vrlo brzo isplaćena, on nije znači problem aktuelan, ali plašimo se neke budućnosti da ovo što manje traje ovaj zastoj, kad ne budemo proizvodili, da kažem što je već izvesno, da ćemo da stanemo na jedno vreme kao i naš komšija Tiger Tires, da sačekamo da se situacija na tržištu pre svega stabilizuje, da bi znali za koga i šta proizvodimo. Tu ćemo doći u određenu opasnost, ali opet koordiniramo sa državom, sa ministarstvom privrede, sa juče sam imao sastanak i sa Markom Čadežom iz privredne komore, tako da sagledavamo kompletno tržište i situaciju u, da kažem, i u svetu i u Srbiji, da bi nastavili dalje i da bi što bezbolnije prevazišli ovaj period. Januarska plata je praktično završena, sad nastavljamo akontaciju za februar i od 2. i 3. aprila nastavljamo sa isplatom plate za februar.